Devojke bi već trebalo da dođu. Eto vas, kako je bilo u šetnji, pita ja Melku. Miriše tako ukusno. Luna, jesi li napravila moju omiljenu supu? A sedite da jedete. Kitty, sedi i ti. Hvala, nisam gladna. Šta nije u redu s njom? Ovako se ponaša ceo dan. Kako je bilo u šopingu? Šta ti je to u tim kesama? Pokazat ću ti. Evo, pogledaj. Wow, koliko mnogo stvari. Pa nisam kupila. Pratioci su mi to dali. Pratioci? Kako dobri ljudi. Ovo su sve pokloni od pratilaca. Jeste li kupile nešto? Otišla sam do shopping centra i pričala sa pratiocima. Mislila sam da ste ti i Kitty otišle da shoppingujete, ali nisam mogla da ostavim pratioce. Da, tačno. Idem da vidim kako je Kitty. Kuc, kuc, mogu li? Ne možeš, odlazi. Šta nije u redu s tobom? Ljuta si kao ris. Dosta mi je Amelke. Zbog nje nismo otišli ni u jednu prodavnicu. Pa znaš kako je to kad ideš negde sa Amelkom? Njeni pratioci je non stop prate. Pitaju da se slikaju. To me i nervira. Ona priča samo sa pratiocima. Iako je pošla sa mnom. Ali ne može da ih izneveri. Možda čak ni ne gledaju njene videe. Zašto to misliš? Pa da gledaju, onda bi si sa mnom slikali. Sada je sve jasno. Jesi li ljubomorna? Ne, nisam. Moraš da razumeš. Melka je glavni lik kanala. A zašto je ona glavni lik? Pa je to odlučio. Ona je najveselija. Karizmatična. Pratioci vole to. Kako sam ja gora od toga? Pa nisi. Pokušaj da budeš kao Melka. Idem da jedem. Gladna sam. Čekala sam vas ceo dan. Hoćeš li sa mnom? Ne, možda ću doći kasnije. Luna je u pravu. Moram da budem više kao Amelka. Onda će me svi prepoznati. Hvala ti, Luna. Veoma je ukusno. Pa, ostala je samo porcija koja je namenjena Kitty. Pa, Kitty se nešto ne žuri da jede. Ma dobro, gladne će i dođi će. Konačno, tvoja porcija se već ohladila. Želiš da je zagreje malo? Same jedite. Ja imam posla. Kakvog posla? Amelka, moramo ozbiljno da porazgovaramo o Kitty. Jel nešto ozbiljno nije u redu s njom? Plašiš me? Kitty je veoma ljubomorna na tebe. Ljubomorna na šta? Pratioci na ulici samo tebe prepoznaju. Daju ti poklone. I nju prepoznaju. Pokloni su zapravo za sve nas. Možeš da izabereš šta želiš. Stvarno? Evo, poruka za Lunu. Tako dobro. Ali moraš svakako da pričaš sa Kitty, da ne bi uradila nešto jako glupo. O, ma bit će sve u redu. Ne više se brineš. Samo imam loš osjećaj. Znak pitanja. Kornjača. Zdravo, devojke, vratila sam se. Konačno, hoćeš da igraš s nama? A Melka, zar ti nešto ne deluje sumnjivo? Ne, zašto? Pogledaj Kitty, njenu odeću. Kitty je kupila novu odeću, cool. Da, odlučila sam da malo promenim imidž. Sviđa vam se. Da, pristaje ti. Zar te ove stvari ne podsjećaju na nekog? Moram da se raspakujem. A Melka, Kitty ima iste stvari kao ti. Stvarno? Ja nisam primetila. Ona je te stvari kupila da bi te kopirala. Ovo su obične stvari iz obične prodavnice. Svako može da ih kupi. Pa, hodaš u istim stvarima. Ja mislim da su cool. Luna, smiri se već jednom. Amelka, treba mi tvoj savjet. Kakav nakit bi trebalo da izaberem za ovaj outfit? Kitty, jesi li ti to vršljala po mojoj sobi? Ne. Pa odakle ti je onda moj nakit? To nije tvoj nakit. Kupila sam ga. Rekla sam ti... Ja bih ovo nosila sa smajlijem. Super! Eto vidiš, to sigurno nije slučajnost. Dobro, popričat ću sa njom. Hej, Kitty, mogu li da pričam s tobom? Da, šta je bilo? Jel se to meni samo čini ili me ti kopiraš? Stvarno, nisam primetila.
Kupuješ iste stvari koje ja imam, samo mi se sviđa ovaj stil. Pa dobro, ali vidim gdje si krenula s ovim. Dobro, neću više kupovati ovakve stvari. Ali nisam to mislila. Amelka već ima te stvari, ali to je samo neka Kitty. Ja ne mogu da imam te iste stvari. Htjela sam samo da kažem, znam ja šta si ti htjela. Kitty je uvek u pozadini. Amelka je uvek na prvom mestu. Kitty, ne ljuti se. Kitty, čekaj. O, vidi kakva glumica. Baš mi je žao. Ona te kopira, a tebi je žao? Jesi li je čula kako priča? Ona misli da sam ja neka kraljica. Sama pokušava da se sažalim ona nju. Neka nosi šta god poželi. Ne zanima me. Idem da joj se izvinim. A Melka ni ne pomišlja na to. Luna, znaš da mrzim kad se neko ljuti na mene? O, zažalit ćeš. Kitty, jesi li dobro? Zašto si došla? Jel ti treba nešto? Želiš da mi uzmeš odjeću? Ne, Kitty, smiri se. Došla sam da se izvinim. Oho, velika Melka je došla da mi se izvini. Ne treba. Kitty, nemoj da se ljutiš. Ako želiš moje stvari, možeš da ih pozajmiš. Stvarno? Uzmi šta ti treba. Mogu li da uzmem i nakit? Naravno, da. A šminku? Možeš da uzmeš i šminku. O, hvala ti, Amelka. Si najbolja. Znači, mir? Mir. A, jeste li pričale? Da, više se ne ljuti. Amelka, to je tvoja majica. Amelka mi je dozvolila da koristim njenu odeću. Amelka, je li to tačno? A, da, mene ne zanima. Jel ti to nosiš Amelkin parfem? To ti je dala? Da, devojke danas snimamo. Zar ste zaboravile? Tačno, idem po scenariju. Amelka, šta tu radiš? Luna, već smo pričale. Ne želim opet da pričam na tu temu. Kitty ima dosta svoje odeće. Možda čak i više od tebe. Uskoro će je proći i onda će opet da nosi svoju odeću. A evo i scenarija. Hajde da vežbamo. Evo vaših reči. A kako će se video zvati? Amelka je postala super heroj. Ovaj video će biti jako interesantan. Da, imat ćemo mnogo interesantnih momenata. Pratiocima će se sigurno svideti. Ja neću to da radim. Zašto? Ne želim. Zar imaš nešto drugo da radiš? Znala si da danas snimamo. Samo se pretvaram. Samo mi je dosta svega. A sad nije u redu. Opet, Amelka je postala super heroj. To nije fair. Naravno, ovaj je kanal Amelka Karamelka. A ja? O, i uvek, u pozadini. Svako od nas ovdje ima isti broj reči. Samo ti, Amelka, kao i uvek. Pa, Kitty, šta želiš? Želim da ja budem super heroj. Ali... ako ne budem igrala tu ulogu, neću da radim ovo. Da, radi šta želiš. Pozvaćemo Leo umjesto tebe. Luna, smiri se. O, ja sam najbolja glumica od svih vas. Onda idi, snimaj sama. Smirite se, prepravit ću scenario. Tako je trebalo od početka. Melka, jesi li poludela? Snimamo danas, nemamo vremena za Lea. Hajde da otkažemo snimanje. Pogledaj kakva je kraljica Kitty postala. Popeće ti se na glavu. Ako želi da bude super heroj toliko, neka bude. Ne zanima me. I nastavit ćeš da joj dozvoljavaš sve? Nema ništa loše u tome. Kitty je trenutno jako loše. A možda da je hraniš na kašičicu? Prepravila sam skriptu. Kitty je sada super heroj. Pa šta? Prepravila sam sve. Sada ti igraš ulogu super heroja. Pa, spremite se za snimanje. Spremne smo. Ti si ta koja treba da se spremiš. O, tačno. Moram da imam kostim. Evo, presvuci se. Također ti treba i ovo. Ne razumem, šta je to? Zar nisi pročitala scenariju? Pa naravno da jesam. To je zelena boja. Za šta? Pa ti ćeš igrati Hulka. Izgubile smo masku. Da moraš da obojiš lice. Šta? Nismo se tako dogovorile. Kako to? Sama si tražila da budeš super heroj. Da, ali htjela sam da budem super devojka. Ili Black Widow.
ali mi smo sastavili skriptu za Hulka. Tako da uzmi četkicu i našminkaj se. Neću da igram Hulka. Hajde da promenimo scenario. Neka Hulk bude zamenjen ženom mačkom. Pa to neće ići. Morali bi da prepravimo celu skriptu, onda da snimamo nešto drugo. I ti stvarno izazivaš mnogo problema. Kada Melka komanduje, sve je u redu. Ali kada ja tražim nešto, onda je to previše problema. Melka nikad tako ne komanduje. Da ja da igram Hulka, znači opet ćeš ti biti glavna uloga? Ne. Vidim, neće biti snimanja danas. I ti, hajde ovome da odlučimo sutra, da vidimo kog želiš da igraš. Dobro. Zluđuje me. Nadam se da će uskoro preći preko toga. Neće ona preći preko ničega. Ako nastaviš da igraš kako ti ona kaže. Ah, boli me glava. Odmorit ću se malo. Kitty, jel ti treba nešto? Pa, dozvolila si mi da uzem tvoje stvari, zar ne? Da, nosi šta hoćeš. O, ovo mi se sviđa. Mogu da ga odnesem u svoju sobu? Da, odnesi. O, baš sam dugo htjela ovakav set bisera. O, i ova igračka. Dobro, uzmi. Hvala. Šta ti je sad to? A Melka mi je dala svoje stvari i nosim ih u svoju sobu. Zar to nije malo previše? Želiš da opet budem u pozadini? Kako, prijateljica? Kako će ti uzimanje Melkinih stvari pomoći da budeš napred? I dalje se ne osjećam kao Melka. Nešto mi još fali. Kitty, jesi li to opet ti? Ne, ja sam. Vidjela sam kako ti Kitty nosi stvari. Nadam se da će joj te stvari pomoći da se vrati u normalu. Zar stvarno ne vidiš kako te ona tretira? Iskorišćava te. Pa ne deluje mi tako. O, evo Kitty. Također sam mislila da mi je potrebna tvoja stolica. Ogledalo. I tvoje papuče. A možda da uzmeš celu sobu, na primjer. Kakva napast. O, pa zašto da ne? Amelka bi mi rado dala svoju sobu. Zar ne, Amelka? Zapravo... Eto, super. Sada je ova soba moja. Ćao! E, rekla sam ti. Šalila se, zar ne? Ne, upozorila sam te. Ako budeš previše dobra sa njom, postaće opasno. Nisam se nadala da će biti takva napast. Sada si ostala bez sobe. Razumela sam. Neću joj dopustiti da još stvari uzme. Devojke, kako se piše? Prethodno ili predhodno? Prethodno. Šta tu radiš? Odgovaram mojim Instagram pratiocima. O, inače, moram da odgovorim svojim subscriberima. Pravo to radim. Ne razumem. Jesi li ti to na mom Instagramu? Samo sam htjela da odgovorim pratiocima. Ali ovo je moja lična stranica. A pratioci nisu samo tvoji, nego i moji. Kako si se uopšte ulogovala? Tvoju lozinku i username u dnevniku. Pročitala si moj dnevnik? Ovo je sada moja soba, a ono što se nalazi u njoj je moje. Ovo je baš preterano. Zdravo, pratioci. Hajde da se dopisujemo u komentarima. Jel ti to objavljaš svoje slike na mojoj stranici? To je bila tvoja stranica. Sada je postala moja. E, pa sada ću sve da obrišem. Tako je, Amelka. Ne razumem, zašto ne mogu da se ulogujem? Zato što sam ja promenila šifru. Inače, daj mi šifru od YouTube-a. Nema šanse. Ja sam na kanalu također. Zato je to i moj kanal. Kada ti budeš bila Amelka Karamelka, onda možeš da dobiješ... Tačno, biti Amelka Karamelka. I sada uzimam svoju sobu nazad. I naređujem ti da mi vratiš Instagram. Naređuj koliko hoćeš, neću ga vratiti. Hajde, Luna, izbacit ću ovog parazita iz svoje sobe. Bilo je i vreme, nije ni trebalo da je pustiš tamo. Koliko sam samo bila glupa. Mislila sam da je povređena, a ona te je sve vreme iskorišćavala. Zaključeno? Mislim da je ona zaključala tvoju sobu. To joj neće pomoći. Kako me sad razljutila? Nema veze, vratit će se ona i onda ćemo joj pokazati. O, devojke, mene čekate? Odlično. Čekam te da mogu da uđem u svoju sobu. Tvoju?
Dušo, ovo je već moja soba. I inače moraš da mi daš lozinku mog YouTube kanala. Tvog YouTube kanala? A ko si ti, Amelka Karamelka? Zapravo, da. Kitty, stvarno mi izluđuješ? Završi ovaj cirkus. Ja se ne zovem više Kitty. Promenila sam ime. Sada se zovem Amelka Karamelka. I to po ovom pasošu. Šta? Ona se šali. Ni malo. Ne izgleda kao da se šali. Kitty, jesi li ti poludela? Videla si, to ti je dovoljno. Sada ću ja biti glavna ovde. Od sada je moje ime Amelka. To što si promenila svoje ime ne znači da je sada kanal tvoj. Jesi li ti Amelka Karamelka? Naravno da sam ja Amelka Karamelka. Jesi zaboravila? Pa, koliko se ja sećam, tvoje prezime nije Karamelka, a moje Karamelka. Pa šta? Kada bih te tužila, sudija bi rekao da je kanal moj. Da, to je u pravu. Tako da sada idem u svoju sobu da napišem scenario, a vi se spremite za snimanje. Sve mi je oduzela. Prvo nakit, onda odeću, onda šminku, pa moju sobu i sada ime. Kakva prijateljica. Pa šta je sledeće? Uzet će moj omiljeni kanal? Niko ti neće oduzeti subscribere. Oni te vole. Misliš? Hajde da proverimo. Društvo, lajkujte video ako volite Amelku. Ne mogu ni da zamislim šta će Kitty sledeće da uradi. Devojke, skripta je spremna. Hoće li se video zvati Princeza Amelka? Meni se sviđa. Ne zaboravi, ja sam Amelka. A ko sam onda ja? Ako sam ja sada Amelka, onda moramo da smislimo novo ime za tebe. Ne želim novo ime. Moje mi se sviđa. Ovo je moj kanal. Ne pitam ja tebe za mišljenje. Kitty, budi dobra. Od sada ćeš se zvati Dunja. Dunja? Da, Dunja. Hajde snimamo video. Premite se. Snimi me izbliza, okej? Odlično. Hajde. Ja, siromašna Amelka Karamelka, ne mogu da idem na bal zbog svoje dve zle sestre. Amelka, ja ti zabranjujem da ideš na bal. Služit ćeš nas do kraja života. Kakvu nesrećnu sudbinu ja imam. Hoću li ikada vidjeti princa Čaka opet? Luna, uništavaš kadar. Pa, Kitty, ovo su gluposti. Ne scenario. Ovo je unikatan scenario. Nigde ovakav ne možeš naći. Ovo je bajka o pepeljuzi. Ne želim ništa da slušam. Dunja i Luna, idite na svoje pozicije. Neću učestvovati u ovom cirkusu. I ja. Već imamo normalan scenario. Ili ćete da me slušate, ili ste otpuštene. Otpuštene? Otpuštaš me sa mog sobstvenog kanala? Otpuštam te sa svog sobstvenog kanala. Baš me zanima kako ćeš to da uradiš. I mene možeš odmah da otpustiš. Eto, super. To je to. Bye bye. Mislile ste da se šalim? Ovo nije smešno. Ovo nije smešno. I mi ovde živimo. I ne zaboravite svoje stvari. Kitty, hoćeš li se smiriti već jednom danas? Možete da živite tu ispred ako se postarate za baštu. Nećemo mi ni za što da se postaramo. Doći ću ja tamo pa ćeš vidjeti. Počistit ćemo, u redu je. Onda možete da živite tu. Eto kako sam ja dobra. Zar stvarno ne možemo ništa da učinimo? Pa kuća se vodi na Amelku Karamelku. A to je sada Kitty. Sam ja kriva. Trebalo je da dovedem Kitty u red odmah. A htjela si da budeš dobra prijateljica. Eto kako mi je Kitty prijateljica. Živjet ćemo na ulici. Pa verovatno ne postoji drugi način. Ne brini se, smislit ćemo nešto. Konačno da se rešim tih lenčuga. Kanal je mnogo bolji bez njih. O da, evo je moja skripta. Sada me niko neće ometati i onda ću igrati bolje. A ko će igrati ostale uloge? Tačno! Alisa, Max, Leo, pozvaću ih! Gde je taj broj? Alisa, evo je! Halo, Alisa! Želiš da snimamo danas? Amelka? Ona neće biti ovde, otpustila sam ih, zajedno s Lunom. Ukratko, Alisa, nemoj da postavljaš glupa pitanja. Hoćeš li doći da snimamo danas? Nećeš bez Amelke? Onda si i ti otpuštena. Kakva je Alisa izdajica? Pa dobro, još uvijek imam Maxa i Lea. Oni će sigurno htjeti da snimaju.
Treba mi moj laptop. Ajde da ga donesem od kuće. A, bolje ne. Čula sam kako Kitty vrišti. Sigurno je ljuta. Pa šta? Hoćeš da vidiš kako tvoj laptop leti? Tačno. Uzet ćemo neophodne stvari. U međuvremenu, šta ćemo da radimo? O, imam ideju. Pošto je Kitty sada na našem kanalu. Opa, zašto da ne? Možemo da smislimo novi video i snimimo ga. To je super ideja. Hajde da smislimo scenario. Uff. I momci takođe. Ne mogu da snimam bez zamelke. Pogledaj kako su cool. Ajde, Kitty, misli. Mislim, Amelka, misli. Zašto su mi potrebne te budale ako mogu da zaposlim profesionalne glumce? Pa da vidimo, koje glumce da izaberem? O! Halo, je li ovo Tom Holland? Halo, hoćete li da snimate za kanal Amelka Karamelka? Čudno, spustio mi slušalicu. Pa dobro, pre ili kasnije složit će se. Delite će Kitty izaći. Baš me zanima kuda sada ide. Pa ne znam, ali moramo da se pretvaramo da radimo. Inače će nas izbaciti na ulicu. Da, hajde. Možda će se Kitty malo povratiti. I ja mislim da će da se vrati u normalu. Samo kada? Pa upravljanje kanalom nije tako jednostavno. Zato ima teško. Moraš uvek da se pripremaš. Gledaš lokacije. Gledaš razne vide. Oho, koliko stvari. A nisam ih nabrojala ni pola. Sigurno ona to ne može sve sama. Znači bit ćemo unutra uskoro. Ja se nadam. Jel to radite? Ili se pretvarate? Želiš da vidiš? Ovo je naporan posao. Kako se ti snalaziš? Odlično. Ne može biti bolje. Društvo mi je reklo da te je odbilo za snimanje. A, te neprofesionalce sam ja otpustila takođe. Baš me sramota da pitam. S kim ćeš sada da snimaš videe? Već sam pronašla profesionalne glumce. Oho, čestitam. A gde ideš? Idem da pronađem kostime za moj novi video. A o čemu će biti video? Amelka protiv besnog robopsa. A ko će biti robopas? Berta će sa zadovoljstvom prihvatiti da igra. Vidim. Pa srećno sa kostimima. A vi radite malo bolje to. Kada se vratim proverit ću. Pitam se kakvog je glumca to Kitty pronašla. Znam, to je naš komšija. Deda Vasija. Je li on stvarno profesionalni glumac? Radio je kao čuvar u pozorištu. I to je najbolje što Kitty može da nađe. Već jedva čekam video sa Deda Vasijom. Subscriberima bi se to sigurno svidjelo. Hajde, već jednom, stoji na mestu. Prvo ćeš igrati Dunju. A onda ćeš igrati Čaka. Hajde, saberi se. Jo, šta sam ja mislila? Nikud ovo ne ide. Video bi trebalo da bude spreman sutra. Pa, kako si? O, sve je super. Završavam video. Gde ti je cool glumac? Da, gde je Deda Vasija? Povredio je leđa u bašti. A vidim da lutka baš i ne želi da igra. Dobro, Amelka, pobedila si. Biti Amelka nije lako kao što sam mislila. Pa sada vidiš kako si se ponašala. Sada opet moram da promenim svoje ime. Zvini, Amelka. Luna, izvini. Naravno, opraštam ti. Samo htjela bih da ostanem u tvojoj sobi. Pa ne. Ali već sam sve stvari premestila tamo. Vratit ćeš ih nazad kako su bile. Pa, Amelka. Ne, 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 opet. Društvo, ako vam se svidio video, subscribeujte se na naš kanal i lajkujte ga. Da, mi se stvarno trudimo oko vas. Ćao svima!